Nenad Periš, otac Splićanina Mateja Periša, koji je nestao 30. decembra u Beogradu, zaplakao je večeras kada je čuo vest da je pronađen nestali mladić Aleksa Stanković 21. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Hvala Bogu da su dete našli, neka slave i u ljubavi i zdravlju žive zagrljani do kraja života tako, rekao je u emotivnoj izjavi Nenad Periš. Kako je rekao Nenad Periš, iz sveg srca se raduje jer je jedna majka našla svoje dete. Aleks je policajcima rekao da je majci najavio da ide od kuće i da je dobrovoljno otišao. Mladić iznajmio stan na Vračaru i nameravao da otputuje u Kanadu. Nikome se nije javljao. Kako je večeras saopštio MUP, intenzivnim operativnim radom pripadnika MUP-a, Policijske uprave Kruševac i Policijske uprave Beograd, mladić je lociran u stanu na Vračaru, gde je pronađen u dobrom i stabilnom zdravstvenom stanju. Kako je izjavio policiji, svojevoljno je otišao od kuće, a ne zato što ga je neko naterao. Policija u saradnji sa nadležnim službama nastavlja rad na ovom slučaju. Aleks je nestao 28. decembra. Sa sobom je poneo sve diplome, svedočanstva, sva dokumenta, zbog čega majka misle da je otišao negdje u inostranstvo, da mu je neko ponudio posao jer je odličan poznavalac kompjutera. Ostavio je i poruku na kompjuteru da ide u inostranstvo da radi, da mu ta firma za koju radi nudi posao, smeštaj, vizu, da mu je sve obezbeđeno.